I sad me jedna novinarka pitala, da li je istina da nikada nisi otkazala ni jedan koncert, ni jednu tezgu? Rekao, da li je istina? Da. Istina je da nikada nisam otkazala. Ja ću još samo da ispričam jedan veliki moj ovako gest. 92. godine, za novu godinu trebali smo, u stvari, pogodila sam tezgu, odnosno idem za novu godinu u Ameriku. Međutim, na mjesec dana pred odlazak, jer smo trebali mjesec dana ispred nove godine i mjesec dana po novoj godini, znači dva mjeseca da budemo, tolika je bila euforija, ne znaš, Kanada i Amerika. Da. I sad, ja naravno se razbolim da nisam mogla da progovorim. I odem kod lekara i on meni kaže ovako, Vera, ako budete pevali, možda nikad zapevati nećete više. Kažem, ali ja treba da idem u Ameriku. Ja vam kažem šta može da vam se dogodi. Da, da. Naravno, on vas je upozorio. Upozorio. Ja nisam poslušala njega, nego smo suprug i ja otišli u Ameriku, naravno, trošku našem, i kažem, kada je došao taj dan, sala prepuna, sa mnom su bili Dušica Bilkić i Nedeljko Bilkić. Oni su pravili tu turneju. Peva Dušica u intonacije visoke, peva Nedeljko intonacije visoke. Ja još strah veći dobijem i izgubim glas još više. Ne mogu da progovorim, da kažem... Od stresa? Ne, od stresa. Znači, izađem ja nekako sa suprugom, se dogovorim da uzem neke pesmice koje mogu da šapćem. Nešto da samo... Ja izlazim i pevam neke pesme laganije. Ovo je jako teška pesma, a ne ove, ovakve pesme. Neke laganije u nekom ritmu i ja pevam. Onaj narod samo ovako gleda jedni u drugi gledaju, pogledaju u mene. Ja vidim, završim ja i kažem ovako. Hvala, draga braći i sestre. Hvala, draga braći i sestre. Ja vidim, sad ja da ne pričamo ovako tiho, ja vidim da se vi pogledate čas jedni u drugi, čas u mene. Znam da znate da je, kako da, peva. Da. Međutim, ja sam se strašno razbolela i došla sam da vam kažem da mi je doktor zabranio i rekao, ako sad budete pevali, možda nikad nećete zapevati. Ali ja sam došla da vam kažem. Ja vidim sve ovako žene, suze. U šoku. U šoku. I samo čuješ, otud kaže, neka si ti nama došla. Da, da, ne moraš da. Ni da pevaš. Da. Ja malo ohrabrena, ohrabrena tim rečima, naravno nastavim u toj intonaciji, laganoj nekoj, nešto, samo da budem sa njima tu, što duže. Mene je to služilo malte ne cela dva mjeseca. Glas mi se je otvorio tek kad sam trebala da se vratim kući. Svi su me razumeli, i svi su govorili gdje god sam bila da samo neka si ti nama došla, ne moraš ni da pevaš. Jer ste bili iskreni. Jer sam iskrena. Ja sam došla zato što da im kažem da ja nisam. A zamisli da sam ja sa telefonom rekla, izvinite, ja sam se razbolela. Onda bi bilo da više nikad ne uđem u Ameriku i niko me ne bi pozvao, niko mi ne bi verovao. Ovako sam ostavila... Ovo je žena samo skoknula čas do Amerike malo.